Dobro jutro. Ja sam Milica Ranđelović. Želim da vas pozdravim sa jednom svojom pesmom koja se zove Rađanje žene. Sinoć si me ljubio tako, oh Bože, tako, da me i danas vilice bole. Nisam stigla ni da osetim svu ljubav koju daješ, jer zagrlja je stezao moje krhko telo do bola. Telo je tvoje bilo spremno da voli, da strasno do mene dođe, a nevino moje bilo je samo spremno da primi milovanje. Spustio si me na zelenu prolećnu travu u šumici kraj grada, a ja sam htela samo milovanje. Krupno i snažno telo opkolilo me svuda, kud da se denem, a uživati ne znam. A ja sam htela samo milovanje. Umoran od želje, otkotrljao si se od mene. I tada, u srcu mom, rodi se žena. Bi mi žao što si ustao, sada više nisam htela samo milovanje. Da, poštovani gledalci, moja i vaša gošća, Milica Ranđelović iz Pančeva, pesnikinja, dobro jutro. Dobro jutro. Drago mi je što ste me pozvali u vašu emisiju koja je u našem gradu vrlo popularna. Književnici koji dolaze su veoma zadovoljni i rado gledaju i prezentuju svoje snimke koje vi postavite na YouTube. Da, hvala vam, hvala vam u svakom slučaju. Eto, došao je na red i na vas. Jeste, sa zadovoljstvom sam prihvatila vaš poziv. Tako je, hvala vam. Čuli smo nešto jako zanimljivo, vašu pesmu iz vaše prve zbirke pesama, To sam ja. Da. Koju ste izdali 2013. Da. Godine, ili tako. Koliko ima pesama? Pa ima stotinak pesama i ima nešto eseja. Eseji su praktično autobiografske kratke priče koje sam ja htela da izdam u jednoj zasebnoj knjizi, ali sam ipak nisam mogla da odolim, pošto je to prvo moje delo, da nastavim jedan delić svoga života u tu prvu knjigu. Međutim, sada sam spremila mnogo ozbiljniju zbirku koja je malo promenila i stil moga pesničkog izražavanja. Naravno, prva knjiga je ono strašna želja da se negde pojavi to u javnosti, a druga želja je negde sazrevanje i pravljenje onog što zaista želite da uradite onako kako treba i po svim pravilima i propisima da predstavlja jedno književno delo. Imali ste lepu promociju u galeriji, u Pančevu? Jeste, imala sam u Pančevu, da, bilo je lepo, ali ja želim da se pohvalim nečim drugim. Ja sam predsjednica jednog društva u Pančevu. Društvo se zove Književni klub Prota Vasa Živković, okuplja književnike i pesnike našeg grada i prijatelje našeg društva iz Beograda i svih ostalih gradova i regiona. Vi ste ga i osnovali? Ja sam ga osnovala, da. Kako su kolege prihvatile to kada ste vi podošli? Znate šta, ima mnogo kolega koji već imaju neka društva, a uglavnom Pančevci pripadaju jakim društvima beogradskim. Pošto nam je Beograd jako blizu, onda sam ja dobila želju da više ne budem po beogradskim jakim klubovima i član sam Saveza književnika i Otadžbine i Rasejanja i tih Arte kod gospodina Jakšića. I onda sam ja dobila želju da i mi u Pančevu osnujemo, ali tako neku intimnu, lepu, prijateljsku družinu i verujte mi, jednim delom sam uspela, još smo mladi, 6 mjeseci radimo i vrlo sam zadovoljna. 16. imamo u biblioteci grada Pančeva prvo predstavljanje našeg književnog kluba. I vrlo se radujem tome jer imamo u udruženju i članove Udruženja književnika Srbije, čime se ja naravno ponosim i čemu i sama težim. Bilo bi lepo da još neko od vaših kolega dođe.
Pa, bila vam je Nada Malik. Preporučite nas da ona je bila. Ona je član, ali ja sam htjela da vam predložim. Imamo kvalitetne kao što je Marina Tot, imamo kao što je Duško Jovanović, isto član Udruženja književnika Srbije. Htjela sam da vas predložim. Naravno. Da napravimo jednu malu, mali omaž sa članovima našeg hoćemo, društva. Hoćemo. Evo da čujemo još jednu pesmu koju ste mi odabrali. Ja ću vam, mada nerado čitam pesme iz neobjavljene, ali u vama u čast i u čast boravka u vašem gradu, ja ću jednu pročitati. Da čujemo, kako se zove? Evo, počet ćemo sa osmehom. Svojim gromkim osmehom promolila je tešku tišinu. Beli zubi pozvaše preko potrebnu sreću. Dan je na sreću, dan je za sreću. Neka nikne svuda, tamo gde noga više ne kroči. Ječi gromski smeh. Starica jedna u zimskim prmnjama pomisli da umišlja. Zar u njenom selu odzvanja devojački smeh? Razigra se mašta odmah, frula zove opančići pletu, kolo sred rastvetale livade i ona u kolu, samo da još malo sanja, al spusti glavu. Pogled pade na pocepane raširane patike, sin je ostavio kada je odlazio iz neke zemlje daleke. Udalji se osmeh. Vrati se samovanje sred zelene gore. Smeh udalji, dva sveta se dodirnuše na tren i ode. Ravna linija, naslikana monotonija, tišina puna udavljenih reči. Lepo, emotivno. Objavljivali ste i u zbornicima, evo ovdje imamo. Da, pa objavljivala sam. Skandalijska bohemija je jedna od mesta u koje ja vrlo rado odlazim. To je u stvari jedan deo poete Beogradskog velikog društva. I vrlo rado sam se odazvala njihovom pozivu i pozivu ostalih, mislim ne svih, jer jako je puno tih zbornika i znate šta, sve to košta, sve to traži angažovanje, sve, a meni je sada prevashodno ovo naše društvo, da zaživi i da to stvarno postane. Sada se trudimo, u Pančevu je uskoro karneval međunarodni, trudimo se da naše društvo učestvuje u tom karnevalu, da nekako izađemo iz senke i da za 6 mjeseci ipak, iako smo već primjećeni po tom našem prijateljskom i otvorenom lepom stavu i poezijom koja je i pričama, koje su stvarno na određenom nivou. Trudimo se da taj nivo zadržimo, da ne spuštamo nivo svojih članova. Očekujemo novu knjigu, baš za sajam, planirate? Ja planiram da ona bude na sajmu, da bude na štandu Arte, a nadam se da ću uspjeti u tome. Naravno, tu financije igraju osnovnu ulogu. Ja se trudim da ću uspjeti. Stalno nešto pišete? Stalno, da. Pamtite, beležite, diktafon, telefon? Ne. Moj način pisanja je pisati u trenu. U trenu kada se u vama, to je vrlo interesantan osjećaj. Vi dobijete neodoljivu potrebu da iskažete neki moment koji se u vama događa. I tada se dogodi ta pesma. Stvarno je to istina. Sednem te napišete? Sednem, napišem je, eventualno je ispravim, naravno dam je na lekturu, jer postoje ljudi koji su za to učeni i koji su to koji su za to stvoreni i onda tek ugleda javnost dana, jer ne želim da možda neka gramatička, ja sam ekonomista po profesiji, da neka, u stvari sam u penziji trenutno, da neka greška se pokrade, ne stilska ili ne neka lepa ideja, nego jednostavno pravopisna.
Milice, hvala lepo što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala, pozdravite sve u udruženju Protavasa. Živković, i voljela bih da dođu i ostale vaše kolege i da prezentujemo njihov rad. Važi, hvala lepo i srećan put. Hvala vam najljepše. Prijetno.